Ukolo svi znamo o čemu se radi, tako da ne moram tako nešto da ponavljam uopšte. Ljudi, pas nije igračka. Logično. Vi ćete ga kupiti, udomiti i dati vašem detetu dok mu je zanimljivo, onda ga baciti na ulicu. Nije na ulici u prihvatilište za pse u azilu. Isto tako, ukoliko znate da je posao kojim se bavite težak ili bilo šta, nećete uzimati psa. Ukoliko nemate... Dobro, lo, mislim kao... Ajde, dobro. ...adekvatne uslove da brinete o njemu. Pas je odluka za vaših narednih 15, možda čak i 20 godina vašeg života. Dobro. U skladu sa tim treba da se ponašate u trenutku kada psa uzimate. I da sve odluke koje kasnije dovodite tokom njegovog života dovodite u skladu sa tim da već imate psa. Pa da ne bude za 7 mjeseci ili 7 godina, ja treba da selim u Australiju, ali neću da vodim psa jer me mrzi da mu izvadim sve papire. Nego selim se u Australiju i vodim svog psa i idem da nabavim sve papire koje su mu potrebni. Ali, i da odlučite da jednog dana, ne daj Bože, jer ni to nije lepo, date svog psa iz nekog razloga, potrudite se da mu nađete najbolji mogući. Nije razumite, ja sam otrovio njega, Lea Stanković, svi se mi ima čelo kao... Pisao kome, dobro, hvala ti, vrati, naš jedan euro. Najadekvatniji dom za tako... Aj lupite bre like, aj bre polupajte taj like bre, nemojte se bre brukamo bre. Znači aj bre 520 vas bre, ono za 10 minuta, 25, 15, 258 lajkova. Znači aj do 300 lajkova. Psa da živi, šta su mi rekao, ako ne isto, onda još bolje nego što je živo kod vas. I ko kaže da mu neće biti bolje u azilu? To što ste vi videli dva azila gde ne znam kako izgledaju ti azili, ja sam bio u azilu gde brate, ne mogu da kažem da žive kao totalni grofovi, ali mi je top. Psi me top, imaju hranu, imaju na toplom da spavaju kad je hladno napolje. Znači, imaju, znači u nekim prostorijama su, druže se svi zajedno, imaju sve re... Znači nemojte da serete mnogo. Mislim, ja prvi obožavam pse i obožavam životinje, stvarno, znaš kao, ali ne vidim uopšte razlog zašto su napali ove dve likuše. Zbog razloga. Zato što će taj pas već dovoljno da pretrpi stravično veliki stres preseljenja i života sa nekim drugim ljudima. Dobro, ali će mu posle nekog vremena biti bolje i bolje i bolje da pretrpi tad neki stres i da mu vremen narednih 10 godina bude bolje nego da pati narednih 10 godina sa ove dve koje nemaju vremena za njega. What the fuck, kako glupo ramišljate. Moguće posljedice su zauvek traume da ne može... Dobro, moguće posljedice zauvek traume, jebote, pa mislim... Na noću, da se trese, da dobije lupenje srca i tako dalje. Da neće da jede čak danima, neki psi su i uginuli od toga jer apsolutno ne žele da jedu kada se presele kod drugih ljudi. Ali ajde, bar ste dali se od sebe ako ste štjeli. Aj gasi, tu grešu se, pali Golden Pitona. E, Golden Eat izbacio neki klip, mora pogledati. Šta njake ovo, ale? A njega psa koji je živao sa vama 7 mjeseci. Opa, ale. Te si, Dario. Ti, što neki... Mojke ti isprozivao. A, dobro, druže, možemo ih popušiti kuracom. 3 godine za jednog čovjeka. Mojke mi isprozivao. Šta ću da radim sad? Volje da ugasio live. Odvedete u azil. Dobro, šta da... Odvedete nekome ko već ima 100 pasa i kome je strašno... Što ga ti nisi domila? Što ga ti nisi domila? Znaš da kenjaš, a ne znaš da uradiš. Nemoj to. Teško da brine o tolikom broju životinja. Ja nemam ništa protiv Nikole i svakom učasnom, svakom dobrom delu koju je poželao da uradi što je spasio toliko pasa, ali ovdje postoji jedan veliki problem. Ovim potezom je bukvalno ispromovisao to da svaka osoba koja ne želi više brine o svom kućnom ljubimcu lagano može da ode tamo gde on živi, gde već živi i da pošalje svog psa. Umjesto što je pristao da psa uzme, trebao je njima da objasni sve ovo što sam ja upravo objasnila vama. Na koji najbolji mogući način da udome svog psa u neku porodicu. Iz razloga što taj pas živeo u stanu, na toplom, nikad nije živo na polju. Ne, ne, pričaju kao da su azili za pse mučilišta gde šibaju kerove svaki dan. E, tako pričaju. Meni je ovaj Nikola momak što radi, mislim kao što ima taj azil za pse, deluje mi kao divan momak. I verujem da punim srcem i ljubavlju brine za te pse. Znači, verujem da ne mogu kažem da ne fali ništa, kao verovatno ne može da se... Naš, ne kaže može da on može sam da pohvata sve to, ali se maksimalno trudi, verujem da im je super, brat. Ona priča kao da ih, ono, ne znam šta, brate, da im ono... Da ih tuku kajšima u slobodno vreme. Bože mi se očuje. Nije boravio sa 100 pasa. Znate koji stres?
Mmne grup, hvala na subu, ljubite brat, lupite like, lupite sub, dobrodošli svi na stream. Yes, će se izazvati tom su, koji stres je već izazvan tom su, prvo večer kad je ostao sa tolikim brojem životinja. S tolikim brojem životinja, kao da otišu u zoološki vrt, a ne sa drugim psima, znači nemoj da mi, da manipulišeš Lea, nije sa drugim, s drugim životinjama, nego drugim psima, to je azil za pse, neci ona bile slon, žirafa i ker u istom kavezu, šta pričaš ti, nego je to azil za pse, kontaš? Znači, to je azil za pse, za isto, iste, istu vrstu životinja koji se zajedno dobro druži. Šta je još povrdu Nikola? Hvala za još jedan evro na ovom. Sve gasi oči, ima curi usi, izlazi. Svaka čast, on je uzeo još jednog psa od njih dve, ali... Voška sa pljugom, gledaj. Bolje gledamo moj voška sa Bobijem u Davkastu. On sutra dobio je na storiju da su mu potrebne donacije i ko će da uplaćuje te donacije? Ja i vi.